Život je borba. Dilema je ispitivanje. Odgovor treba tražiti u sebi. Kada mi je jako teško, sebi kažem ajmo, ajde. Pomenuli smo borbu, ali sada u drugom segmentu borba je šta? A borba je život. Dakle, život je borba i borba je život. Borba je način postojanja. Bez borbe ne možemo da postojimo. Bez borbe bi samo seli i ne bi se pokrenuli. Sreća je? Sreća je najmanja stvar, jedna minimalna sletnica koja nam znači mnogo. Mi samo treba da je vidimo. I da otvorimo širom naše oči. Na samom kraju, rađaju li se pobednici ili ne? Rađa se pobednički duh. Ali on je potpuno beskoristan i neupotrebljiv ako nemate životnu energiju da ga sprovedete u ciljevima koje vi sami izaberete.